čovjeku iz tog stava. Opuši mi kurac, da je slova koji je po pesu. I za svoje. Ja vam jasno, i vama i njemu. Kao što si pušao ti mene. Daj vašu... Popušit ćeš ti i mene i njemu i što si pušila nogima. Slušaj, evo, Bojana, evo. Ako je Zorica Dukić muto, neka da bivša i dečka, a njero bivše, neka broj telefona da i neka se uključi. Neće niko! Nje bivši i dečko! Pričaju ne o meni, jer ti ja to pre! Neka se uključi nje bivši i dečko i da vidimo o čemu se radi, da li su to odradi i prijatelji. Da li ovo žena koja nije krije? Ti pričaš me! Ovako, samo mi recite ovo, gledaoci! A ja sam smiren! Stani mor, da li se ovako ponašaju ljudi koji nisu krivi? Da li se ovako kodile? Rekli su mi da sam ovo, da sam ono, Marko Šedi Miran. Marko šedi miran za stolom. To mi je ona rekla, izmišlja za mene. A Marko, evo kaže njoj, ako ona mudo, neka nazove bivšeg dečka, pa neka pita za ove monke. Ja ću da pričam o tebi. Ja! Imam da pričam! E, neće ti! Ti si moja djevojka, bre! Nemoj da me vatam za glavu. Nima da te vatam za glavu. Nima da te vatam za glavu. Nima da te vatam za glavu. To ti! Gleda me majka. Zna da te gleda majka! Zato čuti! Pusti, ne psuj! Ne vrađaj nikom! Tišina! Tišina, pusti! Skloni se od mene. Pusti, ne psuj, ne vrađaj! Skloni se od mene. Evo ti reality, jebo te odate. Eto tebi reality, se ti razpredeš s nekim ceo dan, bre, i celo večer, bre. Ajde aplauz, bre. Klošari, bre, jedni, svi redom. Ajde aplauz, produkcijo, jebem ti produkciju i reality. Te klošari, bre, jedni. Pričate, bre, vi o meni, bre. Kome je pala cena i ko je brzina?